путь до срца. Мила моя, најслађа моја, не знам зашто ти ово причам, можда зато што љубав према теби је огромна, не засвита. Желим срце твоје, али пут до њега је суров, необично. Стојим с ножем у руци и чекам, двоумим се, а горим од желје да те проводим. Ја, нежни убица твоје невиности. Знај, онај ко највише воли, најслађе убија. А знаш ли зашто? Речи ћу ти. Сећаш се како си данас врела била, врела овим летом изнедрена, а вечерас? Вечерас си тако хладна, хладнија од магле јутарње, ледена, примамлива, а тако беспомоћна. Е, зато мора нож у срце твоје. Хладноћа твоја мами да најзад учиним то, јер си ми тада најслађа. Већ видим како те боден, чупам ти срце сочно и црвено и са највећим задовољством једем га. Док ми твоја ледена крв цурим из браду неодољиво, најзад, то је твоја судбина да увек постанеш жртва некој лубеницо убице. Hvala.